Gospodine Toliću, 6 meseci je prošlo, prošli ste na sednici Skupštine, sve ono što ste rekli je prihvaćeno. Ova godina je izuzetno teška po mnogo čemu. Ono što treba reći ovom narodu po ko zna koji put, to je da se promenili uslovi poslovanja, da se nastoji da, s obzirom i da ljudi žive teško, da se traže neka srednja rešenja, pa u tom smislu postavit ću vam jedno generalno pitanje, kako poslujete? Za sad dobro i stabilno, ali teško. Dakle, stvarno je teško. Gledamo da smanjimo sve troškove maksimalno. Mi trenutno trošimo oko 130 do 135 tona goriva, znači 135 hiljada litara godišnje. Sada, sa početkom primarne separacije, još 4 kamiona će izaći na ulice, dakle, ući u funkciju, što je negde dodatno oko 25 hiljada litara. Tako da ćemo biti negde na oko 160 hiljada litara benzina koji ima svoju cenu koju ima i ne znamo gde će se tu staviti. Najave su da to bude još skuplje. Imamo ogroman trošak, sve je poskupilo, dakle jedan kontejner je bio oko 30 hiljada, sad je 58, neka ona betonska kanta je bila 8 hiljada, sad je 23. Poskupilo je đubrivo, poskupile su mašine, poskupili su kamioni, poskupili su gume, dakle svi inputi koje mi imamo u našem poslovanju su otišli najviše. Mi još uvek ne menjamo cenu, možda je trebalo, evo, na možda ovoj skupštini da se uradi bar neko pomeranje od 4-5% da nam se koliko toliko olakša poslovanje, ali za sad, eto, imamo neku tekuću likvidnost i, eto, poslujemo za sad dobro i pozitivno, ne znam dokad. Najave su strašne, tek ide zima, evo i mi ne možemo da obezbedimo pelet, dakle kao i svi, nema peleta i ne znamo kako ćemo se zimi grejati, kao što je pitanje šta će biti sa gasom, sa mazutom, tako da je bezbroj problema, ali evo da rezimiramo, da za sad se borimo i eto, borit ćemo se i dalje. Molba građanima da ne pravimo neke dodatne troškove, neku dodatnu štetu, da ne bacamo eto pored kontejnera, jer to znači da mi svaki dan moramo paliti ta vozila, ići sa mehanizacijom, trošiti gorivo, opet praviti neki trošak. Dakle, dajte ljudi nekako svi da probamo da uštedimo i da preživimo ovu godinu koja će stvarno biti loša. Bez obzira na to, vi nastavite da sve obaveze izvršavate. Pretpostavljam da, rekli ste već, u toj realizaciji poskupilo je gorivo i tako dalje, ali da li uspevate prema programu da se ponašate onako kako je predviđeno? Da, mi pratimo program. Mi i dalje pokušavamo da i van programa pomognemo sportu, kulturi, verskim zajednicama, odnosno naši crkvi. To je tradicija. Pošto su ovde naše pravoslavne crkve, manastirima, mesnim zajednicama, evo sad su turniri ovde, onde, u Ržani, u Ustoroću, Tanasko Rajić, bilo je dole, Radim do Plato i tako dalje. Znači, mi dalje pokušavamo da pomognemo svima, ali je, kažem, teško, program moramo da realizujemo. Dodali smo jedan ogroman trošak, dakle ta primarna separacija o kojoj ja već dugo pričam i koja je krenula, podelili smo već 1000 kanti, Tanasko Rajić, Nova Mala i sad idemo ovde na ovo Tigrovo naselje i taj deo oko Kozaračke ulice, je dodatan veliki trošak za nas. Dakle, mi moramo uposliti tu još 8 do 10 radnika i ta 4 kamiona sa svojim troškovima, radnici sa troškovima plate, to je dodatnih nekih 15, možda i više miliona. Dakle, iako smo sve rekli ovo, da je teško, da je kriza, da sve to ide
sa velikim troškovima. Život mora se živjeti. Da, nismo zastali već, eto, idemo u tu primarnu separaciju, pravimo dodatni trošak, ali će valjda, ja očekujem da se to nekako valjda sve sredi, a opet evo molba građanima, dajte bar to poštujte, da bar taj otpad i taj veliki trošak ne bude uzalud, nego da bar to odvajamo onako. To ću posebno vas pitati. Parkovi su u cveću, zelenilu, stalno su vaši ljudi na terenu. Bio sam pre neki dan na groblju iz privatnih razloga. Vidim da između grobova je tamo košano, uređeno, što je jako bitno, staropazarsko groblje. Ono što je trebalo da sadite, gde se lomilo, sadili ste. Tako da, sa te strane vidimo da ide sve na način koji jeste, što zaslužuje pohvalu. Tu i tamo ponekada naši ljudi krive sami sebe da se pored kontejnera prave nove deponije i tako dalje. U tim relacijama vi i ja to godinama pričamo, promukli smo saradnja sa komunalnim inspektorima, kažnjavanje tih ljudi i sve to bi takođe doprinulo da nam grad bude čistiji. Tako je, i ne samo pored kontejnera. Vi ste snimali, ja mislim, staru deponiju, mi obilazimo stalno ono gore, iznad strelišta, kako je. Tamo isto haos. Pored reka, ono što smo čistili prošli ili preprošli godine, ono prema izvoru, prema Ržani, oko Krupce i ne znam već gde je sve bilo, onih 8000 tona otpada koliko smo pokupili, to se već opet zapunjuje i opet se tamo prave deponije i opet će to biti trošak, ali eto, apel i tu stajemo. Imamo puno posla u zelenilu, sadimo taj cvetni rasad, da li to ljudi vide ili ne, mi već treći, četvrti put menjamo tu postavku, da kažem, cvetnu, ovo je bilo ono proletno, ovo je bilo letnje, ovo će sad jesenje, dakle, muka je to, to treba zalivati, travnjaci su još uvek lepi, sveži, zeleni, ide ovaj talas toplotni, užasni, od desetak dana sa temperaturom verovatno i do 40 stepeni, treba to održati. Mi smo danonoćno, da kažem, na zalivanju, zalivamo, ide jedna cisterna, idu dve cisterne, idu prepodne, idu uveć, idu noću. Da li ćemo uspjeti, ne znam, ali se trudimo i bar to treba poštovati u tim vrelim danima, to je velika obaveza. Pomenuli ste groblja, mi smo to takođe imali izdatke i troškove, pored sve ove krizne situacije. Tijebarsko groblje je došlo do kraja, bilo je puno sahrana i jedne i druge godine korone, dakle i 20. i 21. i sada smo taj prostor proširili dole, to je sada jedan novi, ogroman plato. Nažalost, šire se nažalost, ali veliki takođe trošak. Ono što želimo i krenuli smo, evo, građevinski radnici naši su zajedno sa ovim radnicima na grobljima, na upravo starom pazarskom groblju, gde ima najviše primedbi. Staro je... Ma i loše uređeno, to su tako, grobovi kose jedno sa drugim. Upravo o tome se radi, dakle, probali smo i evo, kažem, skoro mjesec dana naši čiste te staze u ovom novijem delu, ući će sad i onom starom delu, probat ćemo da gde god možemo nešto betoniramo. Grobovi su nisko da bismo mogli da zalijemo beton, zalićemo i grobna mesta, grobove, grobnice. Tako da je problematično, ali posvetit ćemo i celi avgust tom poslu, da bismo nekako izbjegli to blato, eto kažu kad je kiša toliću pa blato je pa ne može da suđe, i moji su na tom grobnom mestu i ja idem, sada mi i brat tamo pa ide češće. Radimo to, isto je neka investicija velika, isto je trošak, ali se mora, dakle, probat ćemo da tu izvučemo neki maksimum. Obećanje je od strane direkcije da ćemo asfaltirati tu srednju stazu, onaj put. Mi ćemo videti da uradimo i neku rasvetu kroz odmah tu, pored te staze, da ima i mi imamo sa strane neku rasvetu od onih uličnih svetiljki, su neki reflektori, ili hoćemo i po sredini, i da to isto nekako dovedemo na neki bar pristojan nivo, pa vidjet ćemo šta ćemo raditi, a trošak je jesto. Vi ste mi jednom, ne znam da li je tema otvorena, ukoliko želite kažete, jednom ste mi rekli, što je iznenadilo i vas prva posle mene,
što sticam okolnosti tamo živim, da ste dobili neki nalog od ovih naučnika iz Niša ili ne znam odakle, da isečete drvorede tamo. Šta se desilo s tim? Jeste, dobili smo. Dobili smo i dobili smo rešenje da u roku 60 dana to uradimo. Mi smo uložili žalbu. Šta da uradite životu? Tako je da posečemo te, odnosno da izvadimo, da uklonimo, da najbolje... Odakle, dokle? Da uklonimo od Gazele do 1. maja dole. Znači, radi se o tijemarskoj strani. A namera je bila da i taj deo Keja, vi znate, to smo pričali, da uredimo kao i ovaj preko puta, takozvani zapadni, da se to popločilo, da se postavi rasveta. Dobili smo taj nalog, ne nalog, nego veće rešenje, ja mislim da to negde imam, mislim, nisam to montirao namjerno, nisam znao da ćete to da pitate, ja nisam želeo da o tome pričamo. No ne, ja hoću vam pričam. Rok je 60 dana od prijema ovog rešenja. Mi smo uputili žalbu, šta će biti, ne znam, ja se stvarno plašim i stvarno mi je žao, ali ćemo, ako on se ne uvaži žalba, morati da po tom rešenju postupimo. Video sam juče da... A šta im smeta, šta kažu? Pa to je ona stara priča da u nogicama nasipa, u... Da, to se već to onaj dove, minor, major. Da, ne sme se dirati, ne sme se saditi. Celi nasip je zasađen lipama. Čudo, oni su rekli lipe ovano da se... Pa i to su hteli u jednom trenutku, pre izvesnog broja godina. Ali mi moramo postupati po rešenjima inspekcije ili neko ide u zatvor. Pa dobro, se pitaju gradske uprave, se pitaju odbornici. Pa mi smo se konsultovali, kažem, i došli smo dokle da za sad uputimo žalbu, pa ćemo videti. Ja nisam mislio o tome da pričamo i ne bi da prejudiciramo, ipak možda nije fair, ali... Možda će se desiti. A juče su upravo pokušavam, nisam da. Nekultura, nego... Da, sad je to moderno da, tako. Pokušavam da pronađem slike stabala koja nismo sekli mi. Dakle, u Jevrejskoj to je radio izvođač, nije u pitanju komunalac, pošto te čuvene divne društvene mreže, neograničeni prostor za ograničeni... Da, oni ne znaju, to je nalog opštinske komisije. Svašta, a to su ova stabla. Juče je naš novinar to objavio. Znači, to su ova stabla. I ako ovo ne treba ukloniti, onda ja ne znam šta treba. Dakle, sva je sreća da to nije palo i da nekoga povredi. Tako da, pa evo, mi smo to juče već objavili. Možda ćemo trebati ovo da štiti. Pa sam to li ću... Zato povezujem te stvari. Možda ove stabljike na Keju treba štititi, ali ajde kad dođe vreme, pa izvolite, izađite i štitite. Ja... S obzirom na ovakvu situaciju, vi naravno treba da investirate. Da li se sad tu nešto smanjuje, kako gledate na to, šta vam je potrebno, a trebalo bi da nabavite još. Vi ste opskrbljeni, da tako kažem, kvalitetnom mehanizacijom, ali uvek treba nešto novo. Pa jeste mi, nekoliko je razloga bilo što prošlo i ovoj godini nemamo one velike investicije kao što smo nekad imali od 40-50 miliona, sada smo tu negde na oko 20 miliona, ali nam nisu potrebe jednostavno velike, znali smo da ide ta primarna separacija, znali smo da ćemo dobiti ta tri kamiona, da ćemo dobiti neke kontejnere, kante, sve smo to već pominjali, i onda nismo išli u kupovinu tih vozila, pošto ćemo, jedno smo kupili prošle godine, dakle sada ta četiri vozila idemo u tu primarnu separaciju, mi ćemo imati 14 ili 15. Valjda su 14, možda su i 15 autosmećara. To je ogroman, ogroman broj. To je broj koji otprilike treba Kragujevcu, znam svoje vremeno kada su imali probleme, pa su o tome pričali. Tako da nam nije bila potreba da tu ulažemo, imamo i druga nova vozila, imamo i građevinske mašine nove, cisterne su nam poprilično... Ja, potrebno domaćinski posao, ako ima, ima. Ako znali smo, zbog COVID-a nismo znali da će doći do rata i sve do onoga u Ukrajini i u celom svetu,
ali smo išli obazrivo, a i nije nam trebalo. Dakle, jedan razlog je ovo, pa smo išli obazrivo, a drugi razlog je nije nam bila neka preka potreba. Tako da smo sad imali neke manje investicije, radili smo solarnu Da, elektranu. bravo, to je odlično. To je trošak u jednom trenutku, nadamo se da će to posle biti Je ušteda. počelo da vraća to polako Pa ili... još nije, još smo u procesu dobijanja odobrenja od Dozvolu, elektrodistribucije da to da. priključimo na sistem, ali će uskoro, ja se nadam, da to krene. Tako da nismo imali, kažem, velike investicije, investirali smo u sređivanju tih grobalja, u nabavci neke sitne opreme i sve u Dobro, svemu će parking to servis je opet dobio biti. onu mašinu. Da, kupili smo neku lepu kosačicu, kupili smo onu mašinu za Za obeležavanje. obeležavanje. Da, manja investicija, ali ipak je ona 3 miliona, tako da i nije mala. I zato nam je, ovo, kad ste to pomenuli, zato nam je obeležavanje ove godine išlo mnogo brže, ovo mi smo završili. Ostalo je sad to malo nešto oko škola. Ranijih godina smo to završavali tek nekad u septembru, sad je juli mesec, jer smo išli sa dve mašine, ovo je pokretna, brza, nije ono samohodno, nije ono da je neko gura da hoda sa njom, već ima svoj motor. Tako da, eto, ima efekt, ali, kažem, to su te neke sitnije u odnosu na one kamione, sitnije investicije, ali sve je to, 3 miliona, 3 miliona, Dinar po tako dinar, da, kad već pominjemo... generalno ćemo opet biti na oko 19-20 Parking servis miliona. kako ide? Parking servis, pa ide dobro, parking servis se oporavio. Javna rasveta. Javna rasveta mi održavamo jedan deo, oni održavaju drugi deo, tu sad malo ima preklapanja, To treba narod da zna. Šta vi ali održavate? se ja nadam da je ipak stanje dobro, idem i ja i noću i kružim, tako da i opet ta molba, dakle, ako je negde problem da se što pre javi nama, a ne vama, jer mi radimo kvarove, a vi samo dižete galamu, bez da se naljutimo. Tako da, naš deo posla su podzemljani kablovi i eventualno sređivanje ovih stubova. Dakle, mi smo prošle godine krenuli neke da farbamo, da sređujemo, negde ima krivih, nešto smo ispravljali. Verovatno još uvek ima negde neka kriva bandera, neki taj stub, trebaju ljudi da nam jave, to ćemo srediti, još negde možda treba da se prefarbaju ti stari. A njihovo je održavanje ovih novih svetiljki. To smo trebali mi da potpišemo ugovor da održavamo i još se nije desilo, ne znam o čemu se tu radi. I održavanje onih starih, dakle u 20-ak sela je ostala stara rasveta, ona živina, mi održavamo i to. I za kraj, Pirot je u ovom trenutku među vodećim gradovom, kada je ekologija u pitanju i ovaj projekat poslednji koji će biti veoma bitan kada je u pitanju, kako se zove, vodovod. A Da, kolektor otpadnih da. voda, I da, ovaj projekat, koji je preskup. da, kada je u pitanju kolektor za otpadne vode, ovo što radite sa deponijom, počeli ste da delite ove kante, da ljude navikavate, da menjaju način života, to nije samo staviti već i nekakve edukacije, uticaj na kulturu življenja, o tom delu koji račun. Pa jeste i treba to raditi, dakle, to bi trebalo da nam postane svakodnevnica, neka navika, a ne da tako ponekad u nekom presingu to pomenemo, dakle, štititi životnu sredinu, voditi računa o tome gde, šta i kako radimo je najnormalnija stvar i to bi trebalo, kažem, da nam je u glavama svakodnevno, ali dobro je to, krenulo je, nažalost, opet krenuo je i taj ludi rat, pa se sa tom ekološkom pričom tako snažno u Evropi zastalo, ali će valjda to sve proći pa će se ovo nastaviti. Mi pokušavamo da pratimo te evropske trendove, da sustignemo. Pirot je stvarno, što se toga tiče, u Srbiji lider. Mi i deponija, dakle, sa primarnom i sekundarnom separacijom pravimo veliki iskorak. To je negde oko 3,5 miliona eura. Vodovod sa kolektorom koji je vrlo važan, dakle, da ljudi znaju šta je
dakle, kolektor otpadnih voda, jedan prečišćivač otpadnih voda, dakle, dole će biti postrojenja, dole će biti bazeni, sva naša otpadna voda iz kanalizacije koja nam sad ide u Nišavu, pa kažu, nemoj tu da se kupaš, tu izilazi kanalizacija, idi tamo, nemoj tu da pecaš ribi, idi tamo i tako. Ili nemoj nigde da radi hidroelektranu. Znamo, trebamo zaštititi tu našu Nišavu, koju vi puno pišete i da. S kojom imamo problem. I to da koji imamo poštaju, problem da. Sa... Recite mi... Elektranu, dakle, veliki projekat i vrlo je važan. Moramo prečistiti našu prljavu vodu pre nego što... To će Zoran Nikolić. U Nišavu. Da. A projekat je ogroman, 16-17 miliona eura. Delili ste kante, ljudi sad gledaju. Neki su me pitali da ste im rekli da posle izvesnog vremena oni mogu da ih kupe. Jer to postoji nešto da... Ne. Znači, to je... To je to vaše vlasništvo koje ste dali njima na korišćenje. Da, tako je, oni su to dobili na korišćenje. Nikakva plaćanja? Ne, ništa. Dobro, sve to ide gore, o tome ćemo sa gospodinom direktorom gore, ali vaša saradnja sa njima, malo pre mi govorite tu stalno. Pa dobro je, da, evo i danas su dobili 500.000, mislim da se direktor ne ljuti, juče su dobili 300, preključe 300, ono, pre 3-4 dana opet 500, dakle, deponija ima svoje troškove, deponija mora da živi, mora da radi svoj deo posla, mnogo je bolje to sada gore što imamo nego li ono što smo imali pored Nišave, što takođe treba u jednom trenutku i mislim da se ti projekti pripremaju i da se traže ovi donatori, da se ukloni ona deponija pored Nišave koja je takođe zagađivala Nišavu. I mi normalno da moramo naše odlaganje, pošto mi prikupljamo otpad, platiti deponiju i to godišnje bude nekdo oko 50 miliona, možda će ove godine biti nešto. Kakva je situacija? Ali to je to. Sad o tome... Čist, fin i kulturan život košta podosta. Tako. I to je nekad rekla Ana Brnabić, pa je navukla bez nekih mnogih, ali stvarno baviti se ekologijom, voditi računa o svemu, dosta košta, jer ta postrojenja košta. Ekologija više nije reč. To je najvažnije. Rešite mi, situacija je takva kakva je, broj radnika, zarade, su radnici zadovoljni, jeste vi zadovoljni, nikad niko nije zadovoljan zaradom, ali da li to uspevate plivati? Da li to? Kad su zarade u pitanju radnika? Pa dobro, mi smo imali onaj period kad su 6 godina puni, koliko je bilo, kada su zarade bile zamrznute i onda smo tu imali taj zastoj. To sada nekako nadomestiti nije tako lako i jednostavno, imali smo onaj veći skok pre nekoliko godina. Pa mislim da su radnici do skoro bili zadovoljni. Do ove inflacije, do ovog opet rata po treći put, kada je sve to krenulo sa cenama... Koja je prosječna zarada? Sa cenama najviše, normalno da su se plate nešto obezvredile, ali predsednik Vučić je najavio to povećanje od nove godine. Ja sam vam malo pre... vezano za nešto drugo, za neki drugi naš razgovor, pokazao da ja već planiram od januara kolike će biti plate, koliki će to dodatni troškovi biti. Ama vi ste pedanti kad su pare u pitanju, to se zna. Pa nejednostavno moramo o tome razmišljati. Radnici zaslužuju to povećanje, a moja obaveza da te pare pronađem. Dakle, oni su zadovoljni što će se plata povećati, ja baš nešto i nisam, jer ja trebam da obezbedim ta sredstva, ali dobro, biće tog povećanja, valjda će to malo ublažiti ovaj udar sa povećanjem cena, pa šta ćemo, krize, moramo da se borimo, inače je trenutno plata prosečna neka, najniža, znači ovih naših čistača, negde oko 50.000, 48, 50, neko 51, 52, zavisno od radnog staža, od tih godina, od tih dodatnih. Koliko primaju, ako želite, kažete, ovi ljudi u žutom na ulicama? Koliko primaju? Da. Upravo to kažem, negde oko 50.000. Mi smo se možda čuli. Za kraj, vraćam se početku. A trebalo bi da se ovim povećanjem voda naredne godine idu na negde 56, 7, 8, vidjet ćemo. Za kraj, vraćam se početku i... Pa zaslužio mnogo više njihovi uslovi rada. Apsolutno, težak rudarski rad. Za kraj, vraćam se početku i parama. 6. mjeseče, kako ste prošli? Pa mi smo pozitivni, da. Smo pozitivni, otprilike smo onako
u planiranom, da kažem, dakle, prihodi, rashodi, koliko smo zaplanirali, otprilike se tu držimo, imamo neku dobit, tako da smo za sad dobit. Poslovna tajna, koliko su prihodi, koliko pa su... Ne, ja imam ovdje bezbroj papira, u ovom trenutku ne znam baš gdje je to da bi vam rekao tačno, ali svakako... Ja u granicama svakako kao ranije. 2-3 miliona pozitivni, otprilike to što smo planirali kroz program, dakle, tako se ostvaruju i prihodi i rashodi. Sve to liče, hvala lepo. Kad što znači da vodimo računa. Kad idete na odmor, ajde malo odmorite. Pa, vjerovatno oko mog rođena, oko Svetog Ilije, nekih 5-6 dana. Hvala lepo, sve najbolje.